da ukažemo na problem osoba sa mentalnim poteškoćama, odnosno problemima, a i između ostalog i u našem gradu ima problema, ne možemo da se organizujemo, nemamo podršku zdravstvenih ustanova, grada, nemamo prostor. Mi se sastajemo u čitaonici biblioteke, utorkom od 6 do 7 popodne, ko hoće može da dođe da vidi o čemu se radi, ako ima neki problema ličnih da kaže, mi možemo da ga posavetujemo. Čovjek nije ni svestan svojih mentalnih problema, da ih ima. Mislim, u to čovjek uđe neprimetno i nije svestan da ima problema. I kad dospe na lečenju, uz pomoć lekova oni ga vrate, nije svestan ni kad izađe iz tog problema. Tako da mnogi ljudi ostave lekove kad izađu iz bolnice, zalečeni su, ali ostave lekove pa se ponovo vraćaju. Znači, mi smo tu da podržavamo, nismo mi skup besposlenih ljudi u udruženju, nego hoćemo da pomognemo.